mesto na kojem će uskoro da bude mnogo svetla, veoma toplo, mesto u kojem će da radi 2000 ljudi. Mi ćemo nastaviti našu borbu za radna mesta, mi ćemo nastaviti našu borbu za investitore, za bolji standard ljudi. Pet fabrika da se gradi poslednje tri godine, osim u ovom gradu. Preko 3400 zaposlenih u ovom momentu imaju i kako možemo da čujemo od menadžmenta da imaju planove za proširenje u narednim godinama. Mi smo ponosni što 600 porodica će živeti od rada u ovoj fabrici, jer potrebno je da Leskovac ponovo postane srpski Manchester. Nove fabrike na svakom koraku, desetine hiljada novo otvorenih radnih mesta, strane investicije koje se mere u milijardama evra uloženih u Srbiju. Rezultat je dobre ekonomske politike koju vodi vlada Srbije i posledica davanja novca iz budžeta za privlačenje stranih investicija. To bi ukratko bio zaključak koji se nameće na osnovu izjava predstavnika vlasti od 2006. godine do danas. Realnost je, međutim, prema istraživanju novinara redakcije Insider.net, u mnogo čemu drugačija. Koliko je tačno uložila država Srbije u poslednjih 10 godina za privlačenje stranih investitora, gotovo da nije moguće izračunati. Za takvu vrstu podsticaja ne izdvaja se novac samo iz budžeta. Postoje i brojna dodatna ulaganja države na razne načine, od ustupanja zemljišta bez naknade preko ulaganja u infrastrukturu, oslobađanja od PDV-a, poreza i doprinosa. Analizom više ugovora utvrdili smo da je mehanizam u suštini isti. Strani investitori obavezuju se ugovorima da radnicima koje zaposle zahvaljujući subvencijama države isplaćuju minimalac, u najboljem slučaju uvećan za, kako se navodi, minimum 20%. Ugovori o subvencijama između države i stranih investitora traju uglavnom od 3 do 5 godina. I u tom periodu investitori se uz dostavljanje bankarske garancije obavezuju da neće prodati zemljište koje je država ustupila bez naknade. Imaju obavezu da za uzvrat zaposle određen broj radnika, ali ne odjednom, nego u periodu od nekoliko godina. I da ukupan broj zaposlenih ne smeju da smanjuju narednih 5 godina. U najvećem broju slučajeva Srbija nema nikakav udeo u vlasništvu budućih fabrika u koje ulaže. Najveća subvencija, osim u novcu, za strane investitore u Srbiji jeste i jeftina radna snaga. Vladimir Vučković, član Fiskalnog saveta, koja je državna institucija, ali nezavisno odlučivanju, kaže da je dodela državnih subvencija iz budžeta problematična i zbog toga što nisu javno dostupne sve informacije o ulaganjima države. Ono što je u političkom smislu zgodno kod subvencionisanja investitora, to je to što se koristi, vidi se podignuta fabrika, vide se zaposleni radnici, a troškovi su praktično manje vidljivi i ponekad skriveni. Dakle, u tom smislu se javlja podsticaj da, evo, vidimo sve vlade u poslednjih desetak godina promovišu taj vid ekonomske politike, jer se de facto na tome dobijaju i politički poeni. Investicije jesu poželjne, jesu dobrodošle, zaista predstavljaju ključ ozdravljenja srpske privrede, ali treba da dolaze samostalno, bez subvencionisanja, a kada se već subvencioniše, onda taj račun treba da bude u potpunosti jasan. Kada predsednik vlade jedne države pozove narod i kaže ajmo zajedno svom snagom u reforme, to na ovoj lokaciji znači ajmo 100 buldožera i 100 građevinskih mašina na plac, ajmo da ga počistimo, ajmo da odnesemo 1000 tona najopasnijeg otpada, ajmo da sklonimo stare objekte i da napravimo novu fabriku. Hoću se zahvalim građanima Srbije jer su i one doprineli da mi velikom podrškom obezbedimo dolazak ovakve fabrike. Inače, vlada Srbije za ceo projekat izdvojit će oko 22,7 miliona evra, što je ogroman novac. Izgradnja fabrike Meita u Obrenovcu jedna je od poslednjih, kako je javnosti predstavljeno, velikih investicija za Srbiju. Kamen temeljac za ovu fabriku postavljen je pre mesec dana, u vreme izborne kampanje, pa je između ostalog i to bio razlog da se odmah od strane opozicije ospori početak izgradnje nove fabrike, koja će biti u vlasništvu kineske kompanije. Najava ove investicije izazvala je brojne polemike u javnosti. Ovo je važan dan, zato što je u pitanju izgradnja prve fabrike na teritoriji Beograda posle 11 godina. K
Kineska kompanija Meita u ovu investiciju uložit će 60 miliona evra i zaposliti 1400 ljudi. Srbija će u svemu tome učestovati sa 22,7 miliona evra. Ovo je sve što je rečeno građanima Srbije prilikom postavljanja kamena temeljca za novu fabriku koja će se baviti proizvodnjom delova za automobilsku industriju. Kako bi se opravdalo ulaganje države u ukupnom iznosu od 22,7 miliona evra u fabriku u kojoj država neće imati ni udeo u vlasništvu, plasirana je tvrdnja da će biti zaposleno 1400 radnika. Međutim, u ugovoru između Srbije i kompanije Meita, kao i u rešenju Komisije za kontrolu državne pomoći, navodi se da se investitor obavezuje da u prvoj godini zaposli 40 ljudi, a u narednih 6 godina sukcesivno ukupno 770 radnika. Zaposliti 1400 ljudi danas u Obrenovcu, to vam je samo od poreza zarade više stotina hiljada eura u budžet svakog meseca. Ali to nije tačno. To je apsolutno tačno, zato što će te plate u našoj kompaniji biti znači, šta je iznad prosečnih plata ovako, u Srbiji. I vi, i premijer, i predstavnik stranih investitora ste saopštili da je to investicija vredna 60 miliona evra, da će biti zaposleno 1400 radnika i to sve zvuči vrlo fantastično, ali to nije tačno. To je apsolutno tačno. Čak šta više, bit će još bolje. Zato što 1400 ljudi predviđeno okvirni sporazum. Dobro, gde je taj broj od 1400? Evo, ja sam sve čitala. A on je predviđeno okvirnom sporazum. Ali morate da znate jednu stvar. Znači, okvirni sporazum je s jedne strane ako, onda mi. Ako, onda mi. Razumete? Pre potpisivanja ugovora 4. avgusta 2015. potpisan je okvirni sporazum o investiranju između Republike Srbije, koju je predstavljao ministar privrede Željko Sertić, grada Beograda, koju je predstavljao Siniša Mali, i opštine Obrenovac, koju je predstavljao Miroslav Čučković, s jedne strane, i predstavnici kompanije Meita, koja je registrovana na Kipru, i njihove firme, koja je registrovana u Obrenovcu, s druge strane. Sporazum je praktično imao oznaku tajnosti, ali su po zakonu o dostupnosti informacija taj sporazum tražili novinari portala Istinomer i dobili su ga posle 6 meseci insistiranja i uz žalbe povereniku za informacije od javnog značaja. Čak se ni u okvirnom sporazumu, na koji se svi danas pozivaju, ne navodi obaveza investitora da zaposli 1400 radnika. Navodi se da ima obavezu da u roku od 5 godina zaposli 770 radnika, ali da će pokušati da zaposli još 600 i to u periodu do 2026. godine. Investitor će učiniti napore da zaposli i dodatnih 600 radnika do 10. godišnjice sporazuma. Okvirni sporazum sastavljen je uz mogućnost da se raskine u roku od 30 dana bez prava na žalbu ili tužbu za bilo kakvu štetu ili gubitak, što govori o tome da nema nikakvu pravnu snagu. Ako hoćete da kažete da sam ja ili bilo koji predsednik države hteo to da glorifikuje, pa mi bismo rekli više hiljada ljudi će biti korisno toga, zato što 1400 porodica nije 1400 radnika, nego to 5000 ljudi. Ali ovde oni imaju... Razumete, ja mogu satima da vam glorifikujem tu investiciju. Znači ovako. Možda će oni 2050. da imaju i 5000 ljudi. A neće oni 2050. Ali, nego 2021. Da budemo mi živi i zdravi, da se vidimo mi na toj lokaciji do kraja ove godine. Dobro. Zajedno i da sa veseljem dočekamo tih prvih nekoliko stotina radnika. Ugovor jasno definiše obaveze jedne i druge strane. Dakle, u narednih nekoliko godina prva i druga faza podrazumeva zapošljavanje 1370 zaposlenih, to je gospodin Gijom rekao u svom govoru, ako ste ga dobro čuli. Ali ugovor tako ne kaže. Znači, u ugovoru stoji obaveza da do 2021. kineski partner zaposli 770 radnika. To nije istina, gospodin. Pa to nije istina. Jeste čitali ugovor, gospodin? Pa evo, šta vam je Gijom rekao? Ste čuli malo pre gospodina Gijoma koji je popisnik ugovora? Popisnik ugovora je Vlada Republike Srbije i Meita Straight. Ako gospodin Gijom kaže ono što ja kažem, pa ajde pogledajte ugovor još jedan. Ugovor je potpisan u novembru 2015. godine na osnovu sporazuma iz avgusta iste godine. U ime Srbije potpisao je ministar privrede Željko Sertić, a u ime Meita Europe DOO sa registrovanim sedištem u Obrenovcu, Antoine Lang. Ova firma je u vlasništvu kiparske kompanije Meita Co Limited Kipar, a koja je zavisno jednočlano društvo Meita Industrial Co Republika Kina. Na osnovu zakona o kontroli državne pomoći, Ministarstvo privrede je podnelo prijavu za dodelu novčane državne pomoći od 21 milion evra. Komisija je odobrila pomoć. Predmet ugovora je dodela sredstava za realizaciju investicionog projekta izgradnje fabrike za livenje i mašinsku obradu delova za autoindustriju,
čijim sprovođenjem će biti zaposleno najmanje 770 radnika u periodu od 6 godina od dana zaključenja ugovora i ulaganja u osnovna sredstva kompanije Meita, koja u istom periodu ulaže 60 miliona evra. Od toga najmanje 25% mora biti iz sopstvenih sredstava, odnosno iz sredstava koji ne sadrže bilo kakvu državnu pomoć. Pošto u trenutku potpisivanja sporazuma investitor ima 4 zaposlena, ugovorom se obavezuje da ne sme da smanji broj zaposlenih ispod 774 u periodu od 5 godina od završetka investicionog projekta. Takođe se obavezuje da isplaćuje minimalac uvećan za 20%. Rogobatno zvuči kada kažete da naša država daje 22 miliona eura kao podsticaj. 2,7. Za našu kompaniju. I kada se to podeli sa brojem zaposlenih, to prosto nije tačno. Zato što tu niko ne daje keš. Mi dajemo uračunatu tu zemlju koju dajemo, a u tu zemlju, kada se ona njena procena napravi, to zemljište ne vredi ništa ako neće niko da uloži u njega. Pa ali to nije tačno što ste sad rekli. Absolutno znači, 21 milion evra država Srbije daje u novcu. Ne. Kako ne? Apsolutno ne. Pa čekajte, onda vi ne znate šta piše, šta je odobreno. Ne, nego vi grešite. Znači, 21,7 milion evra je podsticaj države za ovu investiciju. Milion i 700 je zemljište od 14 hektara. Po proceni poreske uprave je procenjeno tih 14 hektara na 1.700.000 evra plus 21 milion koji se isplaćuje u ratama. 2016. se isplaćuje 16,66%. Uz obavezu, odnosno uz dokaz koji treba da dostavi investitor da je uložio 10 miliona... Ali to nije keš. Kako nije keš? U 21 milion, 7 euro. Vama je onaj 1 milion, vam je odnošenje otpada. To je uračunat u državnu pomoć. Vama je u to uračunat odnošenje kontaminiranih temelja. Kako je uračunat ako državna komisija sama kaže da će 2016. isplatiti, znači to je formulacija, 3,5 miliona evra. Kada investitor donese dokaz da je uložio 10 miliona i zaposlio 40 radnika u toj godini. U redu, to je istina. Pa znači da, da daje 3,5 miliona prvu ratu plus drugu ratu. Ali nije 21,7 miliona keš. Jeste, 21 milion je keš. Čekajte. Znači, prva rata je 3,5 miliona. A verujte mi, živim taj život, radim pa ovaj projekat godinu. Pa možda vi živite, ali ja sam čitala sve. Ja vam kažem šta piše u... Ne, ali ja vam kažem šta je istina. Znači, 21,7 miliona eura... Pa dobro, onda znači nije tačno ovo što piše u izveštaju. Proverite i vidjet ćete da sam ja u pravu. Čekajte, a vi ste meni... Znam svaki dinar, znam svaku travku, znam sve što smo morali sa njima da uradimo da bi oni došli u naš grad. Ja to sve znam i držim ovde u ovoj ludoj glavi. Samo jedan deo od tog iznosa je keš. Ali koliko je to jedan deo? Sve ovo, 10 miliona. 10 miliona evra je keš? Da, ovo ostalo su sve postice koje daje država u iznosu od 12,7 miliona. Zašto onda piše tamo da će država isplatiti iznos od 3,5 miliona evra tokom 2016. 16,66%. 2017. 3,5 miliona evra. 2018. 3,5 miliona evra. 2019. Je preskočeno. Ne, 2021. traje. Ili 2020. 10 miliona je sve ukupno. Poslednja rata je 2021. 7 miliona evra. U tom trenutku, znači, sve se navodi kumulativno. Ne, ali to vam je, 7 miliona vam je za iznos ukoliko u okvirnom sporazumu se ispoštuje odluka od 1400 ljudi. Jedino da vam štampam sad i da vam pokažem taj izveštaj. Ako možemo sad čekamo, napravimo pauzu 5 minuta. Ajde. Da vam možete morati da pogledate to kad sam već išao da štampam. Pa mogu da pogledam, znam napamet. Ajde, pogledajte, zato što se tu navadi 3,5 miliona evra isplaćeno, bit će isplaćeno 2016. 3,5 miliona evra 2017. Znači, to je zvaničan dokument Komisije za kontrolu državne pomoći. Tako je. Tako je. Zato što kaže, evo, i kaže, ugovorom o dodeli sredstava predviđenim dinamikom isplaćuju se korisniku u 2016. godini 3,5 miliona eura po dostavljanju potvrde da je korisnik uložio 10 miliona eura. Da. Znači, niti korisnik donosi 10 miliona evra u džaku, pa mi vratimo 3,5 miliona evra u džaku, nego logično, korisnik naravno mora da uradi ove zemljane radove, da počne fabriku, da napravi prvu halu. I onda dobije 3,5 miliona u dinarskoj... Ne, pa zašto se navodi u dinarskoj protivrednosti? Pazite, u prvoj godini kaže 40 ljudi, zato što ne može da zaposli ljudi jer nije gotova fabrika. U ugovoru se precizira da će sredstvo biti isplaćeni investitoru 5 rata u dinarskoj protivrednosti na dan podnošenja zahteva za isplatu. Iz ugovora je potpuno jasno da je u pitanju novac koji se prebacuje sa računa na račun.
U članu 6 ugovora se navodi da će sredstva biti isplaćena transferom na poslovni račun korisnika, odnosno investitora, u roku od 45 dana od dana podnošenja urednog zahteva za isplatu u dinarskoj protivvrednosti prema srednjem kursu Narodne banke Srbije. Investitor je dužan da dostavi bezuslovne neopozive bankarske garancije plative na prvi poziv Republike Srbije izdate od strane poslovne banke na teritoriji Srbije. Zajedno sa prvom bankarskom garancijom, investitor je dužan da dostavi dve potpisane blanko solomenice. Ugovorom je predviđena i redovna državna kontrola. Analizom odluke Komisije za kontrolu državne pomoći o dodeli novčanih subvencija kompaniji Meita, navode se precizni podaci o isplati na osnovu kojih su novinari Insajdera izračunali sledeće. Tokom 2016. godine Meita treba da zaposli 40 ljudi kojima će naplatiti penzije ako se u obzir uzme član ugovora po kojem investitor plaća minimalnu platu uvećenu za 20%, što je oko 350 evra bruto, na plate, porez i doprinose platiti samo 168.000 evra za 40 radnika. Istovremeno u fabriku, dakle u imovinu Meita, država ove godine ulaže 3,5 miliona, a investitor 10 miliona evra. 2017. Meita će morati da ima 150 zaposlenih kumulativno, a to znači 110 radnika više u odnosu na prethodnu godinu. Na plati doprinose platit će za ovoliki broj radnika 630.000 evra. Država i te godine ulaže 3,5 miliona evra, a investitor 10 miliona. 2018. broj zaposlenih će biti 350, a plati doprinosi koštaće investitora 1 470 000 evra. Država ulaže te godine 3,5 miliona evra, a investitor 10 miliona. 2019. obaveza zapošljavanja znači da u novoj fabrici radi 550 ljudi. Cena njihovih plata i poreza i doprinose 2 miliona 310 000, država ulaže 3,5 miliona evra, investitor 10 miliona. Za 2020. nisu predviđene investicije, ali računajući da će ostati isti nivo zaposlenosti, Meita će ponovo platiti 2,3 miliona evra. Kada se 2021. godine okonča ciklus ulaganja, Meita plaća za 770 radnika 3 miliona 234 hiljade evra. Država te godine ulaže tek 7 miliona, a investitor 20 miliona evra. Do kraja investicionog ciklusa država će tako u novcu uložiti 21 milion evra, a kroz plate radnicima i porezi i doprinose vratit će se, kada se seberu troškovi investitora svih 6 godina, 10 miliona 122 hiljade evra. Praktično investitor ima besplatnu radnu snagu i još 10 miliona koji ulaže u svoje industrijske pogone. Osim toga, država daje investitoru i zemljište od 14 hektara, čija je vrednost prema proceni Poreske uprave 1 710 hiljada evra. U sve ovo postoji dodatni troškovi države, a to je opremanje zemljišta kao i dodatno oslobađanje investitora od taksi, poreza i carine u toku onoga što vlada naziva investicionim ciklusom. Investitor ima besplatnu radnu snagu i još 10 miliona evra koje ulažu u proizvodnju. Dovesti više stotina radnika u 3 smene, vama je neophodno 20 autobusa. To je neki ugovor, pošto mi vozimo decu, školsku decu, to je neki ugovor od 22 miliona dinara. Mi kao opština plaćamo za prevoz dece do škole. To je naša obaveza po statutu grada Beograda. Znači da će otprilike 200.000 evra biti nadoknada koju će oni plaćati nekoj od privatnih kompanija, nadam se iz Obrenovca, pošto su 3 kandidata. Neću ih navoditi imena, prosto nije pristojno, ali ona koja bude pobedila, ona će imati prihod 220.000 evra. Što znači da će vozači tih 20 autobusa imati svoju zaradu, što znači da će predstavnik te kompanije imati svoju zaradu, što znači da će i oni biti u tom lancu koji pokreće taj ekonomski točak zvani Meita. Znači, svetla budućnost nas čeka. Pazite, mislim da je trenutak kada možemo to analizirati ozbiljno i stojimo na raspolaganju za to za 2 godine. Ali, ono što nas čeka jeste danas mukotrpan rad na tome da to sve dovedemo do kraja. Nemontirani intervju sa predsednikom opštine Obrenovac, funkcionerom Srpske napredne stranke, možete pogledati na sajtu insider.net. Čučković je do 2015. godine bio funkcioner Ujedinjenih regiona Srbije, a pre toga G17. Upravo u vreme kada je lider URS-a, Mlađan Dinkić, bio ministar u vladi, počela je dodela subvencija. Svako otvoreno radno mesto jeste važno. Važno je da mali gradovi u Srbiji dobiju bilo kakvu proizvodnju nakon više od 20 godina ekonomskog propadanja. Ali kriterijumi za podizanje ekonomije u pojedinim regionima nisu u potpunosti jasni od samog početka od kada su subvencije uvedene.
Prvobitna uredba iz 2006. godine predviđala je podsticaj iz budžeta za strane investitore u iznosu od 2000 do 10.000 evra po jednom zaposlenom radniku. Radnici su međutim i tada i sada dobijali minimalac uvećan za 20%, što je u proseku oko 350 evra koliko investitor mora da plati za radnika kog zaposli. Kada se uđe u elemente tih ugovora, zaista se vidi da Srbija prednjači po procentu podrške investitorima, da drugim rečima u pojedinim slučajevima gotovo je sigurno ulaže i više nego investitor. Davanje novca iz budžeta za strane investitore danas se vrši po uredbi o pravilima za dodelu državne pomoći iz 2014. Država je postala investitor i više se sredstva ne ulažu po osnovu toga koliko novca se odvaja po jednom zaposlenom, već na osnovu veličine preduzeća koje ulaže. Za velike investitore država izdvaja do 50% investicije, za srednje 60%, a za male i do 70% sredstava. Ovo pitanje zaslužuje i najvišu transparentnost, da znamo... Da imamo i tajne ugovore, koje ne možemo da vidimo. Apsolutno, da imamo ugovore, da čak pre sklapanja ugovora imamo ozbiljnu analizu pozitivnih i negativnih efekata za društvo u celini. Tek tada bismo svi zajedno mogli da sudimo o tome da li su te investicije i takvi ugovori isplativi. Ovde se kod nas najveći broj subvencija ide u industriju kablova i, da kažemo, laku tekstilnu industriju, gde su u suštini vrednost opreme beznačajna. Kablovska industrija, koja se spominje kao nosilac razvoja, se svodi na to da se radnicima obezbedi radni sto, koji naravno možete sutra da odnesete gde god hoćete, i neke alate za vezivanje kablova. Znači, to je, angažuje se skoro isključivo ženska radna snaga, bez ikakvih kvalifikacija, obuka radnika traje 2 do 3 meseca. Znači, investitor ne ulože ni u radnik. Postoje kompanije koje ni na jedan način nisu vezane za Srbiju i mogu da se presele u bilo koju drugu državu. Ali i pored te činjenice, država iz budžeta izdvaja već godinama subvencije. Jedan od takvih primera je američka firma NCR. Subvencije su počele u vreme DS-a, a nastavljene su i danas, u vreme SNS-a. Jedna američka kompanija je otišla iz Srbije, ali ne zbog Srbije, nego zbog globalnih problema u poslovanju. To je US Steel. Žao nam je zbog toga, naći ćemo mi zamenu za US Steel. Ali jedna druga američka kompanija, NCR, je došla u Srbiju i vrlo smo zahvalni zbog toga. I gospodin Mekrovski je rekao, došli smo u Srbiju zbog Srbije, njenih ljudi, njihove sposobnosti, njihovih znanja, sposobnosti da u vrlo kratkom vremenu na više stranih jezika daju precizne instrukcije kako popraviti bankomat, kako popraviti telekomunikacioni uređaj, što je osnova funkcionisanja NCR-a i njegovog poslovanja u svetu. Javnost je dolazak NCR-a predstavljen kao investicija Amerike u jedan od najsavremenijih operativnih i informacionih centara kod nas. Vi dajete pare za call center. To se zovu, oni to zovu centra za izvrsnost. NCR vam je call center. Bitno je da znate dobro engleski. I naši su naravno pogodniji, pošto su ranije call centri bili u Indiji, ali tu ogromna vremenska razlika u odnosu na Ameriku. Kod nas ljudi, pa mislim, jedna moja prijateljica radi u NCR-u, jel? Pa je nezgodno zbog deteta, pošto mora da radi do 11. Znači, gde država finansira, a gde su trošak, gde je trošak investitora da donese monitor i telefonsku garnituru. I vi to subvencionišete. Oni naravno iznajme prostor na Novom Beogradu i to tako funkcioniš. Osim dodele državne pomoći u periodu od 2011. do 2015. u iznosu od 7 miliona evra, najnovijim ugovorom država dodeljuje novu subvenciju kompanije NCR. Novi ugovor predviđa državnu subvenciju u periodu od 2016. do 2019. u iznosu od 3.135.495. Investitor ima obavezu otvaranja 550 novih radnih mesta u periodu od 9 meseci i ulaganje u osnovna sredstva od minimum 600.000 evra, ali praktično samo sa 25% od tog iznosa koji mora biti iz sopstvenih sredstava, odnosno iz sredstava koja ne sadrže državnu pomoć.
Davanje novca iz budžeta za privlačenje stranih investicija počelo je 2006. godine. Tada je za to bio zadužen ministar finansija, pa kasnije ministar ekonomije Mlađan Dinkić preko agencije SIEPA, koja je umeđu vremenu ukinuta, a danas je dodela subvencija formalno u nadležnosti Ministarstva privrede preko agencije RAS. Mlađan Dinkić odbio je razgovor za Insider produkciju uz obrazloženje da se povukao iz politike, dok je ministar Željko Sertić odbio razgovor uz obrazloženje da nema vremena zbog izborne kampanje koja je bila u toku. Slobodan Ilić, koji u vreme vlade Mirka Cvetkovića bio državni sekretar u Ministarstvu financija, kaže da su subvencije počele kao projekat Mlađana Dinkića. Ilić je odlukom Cvetkovića smenjen isto kada i Dinkić, i to zbog javnog sukoba upravo oko državnih subvencija za Gorenje. Detalje o tome gledat ćete u narodnoj emisiji. Ilić navodi da ni u vreme vlade Mirka Cvetkovića i pored zakona nije postojala jasna kontrola od strane Komisije za kontrolu državne pomoći i da godinama takvo izdvajanje bez analize o pozitivnim efektima vodi ka propadanju države. To vam je kao da sad vozite auto od Beograda do Bajine Bašte sa povezom preko glave i negde na Ibarskoj posle recimo 10 km sletite s puta i kažete kako je moguće da nisam došao do Bajine Bašte. Pa ja mislim da biste trebali kažete super je da sam došao i do ovde. Mi pričamo o subvencijama, da li one treba budu 3000, 5000, 10000, 30000, a posle toliko godina davanja tih subvencija nemamo jednu meritornu analizu efekata svega toga. U međuvremenu, 2015. godine donet je zakon o stranim ulaganjima. Na osnovu tog zakona kontrola je mnogo veća, tvrdi predsednik Privredne komore Srbije Marko Čadež, koji je član novoformiranog Saveta za ekonomski razvoj. Taj savet treba da bude u lancu kontrole dodeljivanja državne pomoći. Dakle, ako smo imali u prošlosti, i to možemo da se složimo, različitih vrsta podsticaja koje su na ovaj ili onaj način bile više ili manje uspešne, ako govorimo o kompletnoj sumi, vi ćete vidjeti da, znači, ajde da kažemo od 2000 do sada, otprilike, ako se od 2 milijarde investicija, da je podsticaja bilo oko 420 miliona evra i da je od toga, ajde, nastalo nekih 60.000 radnih mesta i sad možemo to da posmatramo u globalu. Ajde da vidimo kako da podsticaje, dakle ono što bi se nazivalo subvencijama, vidimo kako da to u stvari budu investicije u privredu. Da odmah od početka znamo i da možemo da uvežemo. Dolazi investitor, otvara se određeni pogon, određena tehnologija, šta je ono što mi možemo da ponudimo, da im organizujemo dane dobavljača kao što Komora sada radi. Šta im je potrebno od domaćih kompanija koje mogu da sarađuju. Sve to što sad ispričali uopšte se ne dešava u Srbiji. Ili se dešava u manjem broju slučajeva, veći broj pokazuje nešto potpuno suprotno prema našoj analizi, a to je da se investitorima daje subvencije preko svake mere i da tu više ne postoji nikakav kriterijum. Dakle, sad možemo da govorimo da li u veće ili manje. Od 2006. do danas. Dakle, znači, ja mogu da govorim od onda, od onog trenutka kada smo počeli da koncipiramo ovaj način. Ja zaista ne mogu da govorim. Nije prošlo ni godinu dana. Od toga nije prošlo manje od godinu. Ako mene pitate da li se ranije radilo lošije, dakle, pre 2011. mogu ja lično da vam kažem, nisam tada bio u ovom poslu, niti sam se bavio ovim poslom, radio sam drugi posao, mogu da vam kažem kao običan građanin, jeste, čini mi se da to nije bio način na koji bi trebali da se postiču investicije. Opet smo imali jako dobre primere, imali ste neke loše primere. Kroz jasan koncept kontrole možemo da dođemo do toga da se ne dešavaju zloupotrebe koje su se u prošlosti dešavale. Na tako koje tipu? Sve, a na koje tipu? Ne znam koliko, znači, ako je ranije rađeno, dođe neko, dobije, samo dođe zbog podsticaja, otvori neku fabriku i posle toga ne ispoštuje ugovor, raskine se ugovor i treba da mu se povuku sredstva. Dakle, vrlo je važno kako izaberete investitora koga ćete da postičete, zašto ga izaberete i kako ga kontrolišete. Dobro, ali ako ta sam čini mi se da sad malo, ako pričamo kako je sad sistem postavljen, mnogo toga je drugačije i mnogo toga se i tekako je transparentnije kada je u pitanju na koji način se dodeljuju. Dakle, ne postoje analize koje bi pokazale na koji način se troše državne pare za subvencije, da li investitori u potpunosti izvršavaju svoje obaveze, niti koliki su efekti na privrednu aktivnost Srbije. Ovo nije emisija protiv stranih investitora, niti emisija o njihovom poslovanju. Ovde je problem o odnosu države prema novcu građana Srbije, koji se iz budžeta, bez dovoljno jasne kontrole,
javne rasprave i jasnih kriterijuma izdvaja već 10 godina za privlačenje stranih investicija. Oni koji su bili na vlasti, ali i oni koji su danas na vlasti, po svemu sudeći zaboravljaju šta su govorili pre samo par godina. I jedni i drugi govorili su potpuno suprotno od onoga što govore danas kada su u pitanju subvencije države. U vreme dok su bili opozicija, predstavnici Srpske napredne stranke kritikovali su nedovoljno jasnu dodelu sredstava iz budžeta stranim investitorima. Demokratska stranka tada je tvrdila da je opozicija protiv dolaska stranih investicija, dok danas, kada su opozicija, kritikuju Srpsku naprednu stranku upravo zbog iste stvari koje su radili i sami. Činjenica je, prema istraživanju novina redakcije Insider.net, da je Srbija već 10 godina najveći pojedinačni strani investitor i to zahvaljujući novcu iz budžeta koji je novac građana Srbije.